Direktor Instituta za javno zdravlje Srbije Verica Jovanović je izjavila da Ministarstvo zdravlja i sve službe prate epidemiološku situaciju i da je na graničnim prelazima pojačana kontrola povodom pojave koronavirusa. Ministarstvo zdravlja, mreže Instituta za javno zdravlje i sve zdravstvene ustanove kontinuirano prate epidemiološku situaciju i primenjuju sve preporuke. Dr. Verica Jovanović je rekla da su sistem zdravstvene zaštite i granična inspekcija prvi kontakt na ulazu u našu zemlju, gde se posle skrininga primenjuju procedure koje se inače primenjuju kada su u pitanju respiratorne infekcije od posebnog značaja. Želim da kažem da od juče na aerodromu Nikola Tesla mi imamo kapacitete u smislu instaliranih termovizijskih kamera kojima se vrši praćenje povišene telesne temperature za putnike koji dolaze iz teritorije ili krajeva gde je virus identifikovan. Sva povišena temperatura se registruje putem tih kamera i onda je to istovremeno indikacija za neko dalje praćenje. Sistem zdravstvene zaštite i granične inspekcije je prvi kontakt na ulazu u našu zemlju, gde se posle jednog skrininga jednostavno primenjuju procedure koje se inače primenjuju kada su u pitanju respiratorne infekcije od posebnog značaja, a naročito sada ova situacija koja se prati i međunarodno od strane, naravno, sa preporukama Svetske zdravstvene organizacije. Takođe, termovizijske kamere će danas biti instalirane na aerodromu u Nišu. U tom smislu, sama registracija, odnosno sumnje da je neko možda u respiratornoj infekciji koja se može dovesti u vezu sa koronavirusom je moguća, a potom se sve ostale procedure primenjuju. Naš zdravstveni sistem je u tom smislu spreman da se dalje vrši istraživanje i dijagnostika samog virusa. U ovom trenutku nema mesta nikakvoj panici, mi pratimo sve što je preporuka Svetske zdravstvene organizacije, primenjuju se sve epidemiološke mere i to bi u ovom trenutku bila ključna informacija. Infekcija koronavirusom izaziva simptome slične gripu, a može da dovede do ozbiljne bolesti pluća. Svetska zdravstvena organizacija je saopštila da je potvrđeno prenošenje virusa sa čoveka na čoveka. Na poslednjoj sednici Komitet Svetske zdravstvene organizacije za hitne slučajeve nije doneo odluku o proglašenju javnozdravstvenih pretnji od međunarodnog značaja. Kako je saopšteno, o tome će biti odlučeno tokom ove nedelje u sedištu komiteta u Ženevi.